prvenstveno želim da vam čestitam novu godinu. Da vam poželim sve najlepše. I da vam se predstavim, ja sam Klovan Modo. I dobrodošli u najveseliji, najšareniji, jedan jedini cirkus Čaroliju. Molim vas velike aplauz. Od Milvokija do Tokija nema ovakvog cirkusa. Juče smo bili na Novom Zelandu, a danas smo u vašem gradu. Danas ćete vidjeti životinje razne, akrobate, što po kanapu hodaju divlje mačke, majmune, lavove. I da ne dužim mnogo, želim da vam najavim svoju prvu tačku za danas, a to je čuveni akrobata Pišta, koji hoda po kanapu. Veliki aplauz za Pišta. I ovog 1. januara ove kalendarske godine, sada možemo da kažemo tradicionalna manifestacija Ulica otvorenog srca u Mladenovcu. Evo ovde ispred Mladenovačkog sportskog centra u organizaciji gradske opštine Mladenovac, moj sagovornik je gospodin Vladan Glišić, predsednik gradske opštine Mladenovac, i srećna nova godina. Tako je, hvala, želim da vam čestitam predstojeće praznike, srećnu novu godinu, puno zdravlja i radosti vama i vašim kolegama i da budete uspešni kao i što ste i do sada. Da, nalazimo se ispred sportskog centra Ljubomir Ivanović Geđa, gde je u toku tradicionalna manifestacija Ulica otvorenog srca. Veliki broj razdragane dece, roditelja. Ova manifestacija je veoma lepa i mislim da smo na pravi način započeli 2023. godine. Zanimljivo je, tu su i animatori, i pozorišna predstava, dele se slatkiši, topli napici i lepo vreme kao da nije januar. Tako je, pa evo, na igralištu tamo gde je klizalište, malo stariji njihovi drugari se klizaju, ovde mala deca uživaju u predstavi, u klovnu, tako da mislim da ništa lepše nema nego evo, na ovom 1. januara po toplom vremenu da svi zajedno uživamo. Ne bežimo od teme, ne bežimo od događaja. Ono što je najbitnije, saznao sam iz ljudi iz policije i hitne službe, kažu da je sve proteklo u normalnom vidu, da tako kažemo, bez ekscesnih situacija, ali vi ste imali jednu situaciju ovde u prolazu, sam da tako čuo, da je pukla neka cev. Tako je, pa ja sam sinoć obišao sve institucije i stanje je bilo mirno u našoj opštini, a evo od jutro se dogodio kvar kod pumpe u Bataševu, bit će brzo saniran i eto, mogu da kažem da eto, ekipe javnog komunalnog preduzeća su već od jutros na terenu i da neće biti nestanka vode, tako da će rešiti taj kvar i da stanovnici u mesnoj zajednici Bataševo mogu da budu bezbrižni. Hvala vam. Hvala.